Ja sam Marko. A ja sam Nevena. I mi smo obitelj Vukes. U prošloj epizodi Naš novi početak gledali ste... Kako je lepo nebo i večna je ljubav njegova. Nadam se da se sećate ove kutije iz prethodne epizode. U njoj je bio dostavljen studijski sto. A sada smo mi došli na ideju kako možemo da ponovo vratimo u pogon ovu vrlo, vrlo korisnu kutiju za nešto što je nama jako potrebno. A to je kutija za alat. Evo ovo radimo kako ne bi kutija bila na zemlji, da ne dođe vlaga do nje. Jer pošto je drvena, drvo je lako navuče vlagu, pa to ćemo probati napraviti koliko god možemo da bude ravno. Eto. Nije bitno da stavljate neku podlogu betona ili nekih drugih materijala, dovoljno je samo malo da se stavi ispod šodera ili ovakve riže. I jednostavno ove kvadre ili blokove betonske, kako god, malo zavučete u zemlju i stavite pod vaservag da bude ravno i da ima mali pad radi krovića koji će poslije ići, jer ćete vidjeti kako ćemo ga praviti. Neko gnjezdo. Sa ili su pčele ili su strašljeni? Nemam pojma, ali nikako nije dobro da je tu. Pa kad su pre to napravili? Pa pogledaj kako je perfektno. Gdje ćemo sa s tim? Ne znam, negdje na suho moramo staviti. Ili strašljene. Ili strašljene, joj. I ovo je njihova kućica. Thank you.
gotova jedna strana. Dok Marko priprema postolje za krov, za naš kutak za alat, moj zadatak je sada da ovaj veliki najlon načinim i na njega ću da sada ostavljam zapravo sav alat koji Marko i ja imamo. I mislim da je ovo trenutak i da mi vidimo zapravo šta imamo od alata. Da ste to napušteno? Malo 50, napušteno. Malo, a? Malo, da. 50. Po 5 ili po 3. 107 je osnova. Što imamo od alata, imamo veliki broj ovih ključeva, raznih veličina, šlacigera, manjih, većih i jako se radujem da sada sve to lepo sortiramo. Evo, provizorni krov je gotov. Svi mi znamo da je bez doma jako teško. Pa evo, ja ću vratiti ovo gnijezdo koje je pčelica ili ne znam osa sagradila, sada gore malo više ispod krova, pa neka je bude tu doma. I vidim da cijelo vrijeme traži, pa je, će biti lako. Da me ne obode, zumka, ajde, traži. I sada lagano krećemo sa pravljenjem rasporeda za sam naš alat. I uzeli smo ove malene kutijice plastične koje su vrlo zgodne za skladištenje eksera. Stavit klavu sad.
radim malenu policu za šeraf cigare. Epizodi naš novi početak. Gledali ste kako smo radili naš prvi kutak za alat. Poštovani gledalac, ipak je veoma dobro, korisno i spasonosno ljubiti ljubav Božiju, voleti milost njegovu i radovati se dobroti njegovu. Zapratite naš YouTube kanal Naš novi početak.